Od nedavno, gospodin Andrejeviću, u vašem gradu postoje još dva nova preduzeća, jedno urbanističko i ovo koje je odgovorno za sport. Vi ste na čelu ovog drugog preduzeća. Evo da odmah kažemo, da zapravo da istaknemo ličnu kartu. Ko je ime i prezime ovog preduzeća, kažem na čijem ste vi čelu kao VD direktor. Tako je, zvanično od decembra meseca skupštinskom odlukom je formirano i javno preduzeće Sportsko-turistički centar Dimitrovgrad u Dimitrovgradu sa ciljem da objedini sve sportske objekte na teritoriji opštine Dimitrovgrad i naravno sa jednim jedinstvenim ciljem, a to je da poboljša sam kvalitet sporta i unapredi sport na teritoriji naše opštine. Mi smo tog decembra na skupštinskoj sednici doneli odluku o formiranju javnog preduzeća i ono što smo međuvremenu radili u decembru i januaru mesecu jesu svakako svi oni akti koji su neophodni za normalno funkcionisanje preduzeća i naravno saglašavanje istih sa novim zakonima koji su trenutno na snazi, zakon o javnim preduzećima. I kažem, u januar mesec je bio mesec sa donošenjem akata, donošenje poslovnika, pravilnika, tako da smo maltene u tom mesecu bili angažovani najviše što se te pravne forme tiče. Dok se pravna regulativa reguliše i završava, vi morate da realizujete i one planove koje ste zacrtali. Koji su to planovi? Tako je. Neki budući cilj nam je svakako objedinjenje sportskih objekata u sklopu samog javnog preduzeća. Mi trenutno u sklopu preduzeća imamo, pored sportske hale koji je centralni objekat u sportskom centru Park, imamo i dva terena, to je rukometni i košarkaški, bazen koji je trenutno u izgradnji i gde se nadamo da ćemo u letnjem periodu eksploatisati i ovaj objekat. Zatim izgrađena su i dva teniska terena koji su takođe sastavni deo preduzeća, ali se nadamo, kažem, da i pored dva planinarska doma, pošto smo sportsko-turistički kompleks, nadamo se da u bližoj budućnosti pripojimo i Smilovske jezera koji se nalaze na nekih 5 km od opštine Dimitrovgrad, zatim fudbalski teren, javno fudbalsko igralište. Tako da, pored tog, da kažemo, cilja, objedinjenja objekata, mi imamo i niz manifestacija. Evo sad, upravo zvanično od 1. februara, kreće Lužnički Megdan, gde je i opština Pirot uzela svoje učešće kao partner u organizaciji. Znači, govorimo o trci ekstremnih sportova koje će biti na teritoriju tri opština, Dimitrovgrad, Babušnice i opštine Pirot. A ono što je za nas pre svega jedan od važnih događaja jeste svakako međunarodni turnir u malom fudbalu koji će biti u periodu od 15. 16. i 17. februara, gde očekujemo dolazak preko 200 sportista iz susedne Republike Bugarske, pre svega Sofije, Dragomana, ovih drugih opština, tako da se nadam da ćemo eto sa otvaranjem sportske hale to biti jedna od vodećih manifestacija kojom ćemo promovisati i samo preduzeće i sam sport. Inače, u Dimitrovgradu se igra jako dobro mali fudbal, pogotovo leti kada je veliki turnir, ovoga puta u hali, ali tako? Tako je, tako. Došli smo na ideju da u zimskom periodu takođe organizujemo neke manifestacije kako bi upotpunili, kažem, i slobodno vreme naših sportista i rekreativaca. Inače, za nas je uvek tradicionalan turnir u malom fudbalu koji se u letnjem periodu održava, jedna poprilična tradicionalna manifestacija koja će ove godine obeležiti 50 godina postojanja. Tako da se nadam da će ovaj turnir samo biti jedna inicijalna kapisla i odskočna daska gde ćemo još više ekipa dobiti organizacijom letnjeg turnira u malom fudbalu. Inače, u sklopu velike hale ovde, znači sportske hale, postoji niz objekata, prostorija koje su namenjene i deci. Ja sam malo prije imao priliku da vidim i dečju igraonicu, je li tako? Tako je, da. U sklopu sportske hale postoji i dečja igraonica namenjena za decu sa posebnim potrebama, kao i decu šire populacije, one inkluzivnog karaktera i svakog dana, znači, u samoj prostoriji okupljaju se deca uzrasta od 3, ako se ne varam, do 10 godina. Da kažemo, jedna od retkih igraonica koja je inkluzivnog karaktera na nivou Republike Srbije i stvarno jedan divan i predivan objekat gde roditelji bar na trenutak mogu da odahnu, a njihova deca da se, eto kažem, bave određenim igrama, rekreiraju, da upotpune svoju razonodu i zabavu. Prema dinamici radova, kad možemo očekivati da Dimitrovgrad dobije i sportski bazen? Pa, nadamo se da će to, planovi su da to bude pre početka kupališne sezone.
Znači, kada se budu stvorili uslovi građevinski, koliko nam to bude vreme dozvolilo, krenut će se sa parternim uređenjem kompleksa oko bazena. Samom probnog rada bazena bi trebalo da bude tu negde u maju mesecu, da bi, kažem, dolaskom kupališne sezone naši građani napokon posle puno godina bili u mogućnosti da se bave plivanjem i uživaju u samom tom sportskom granu. Na ovaj način Dimitrov je dobio jedan veliki sportski kompleks koji obuhvata počev od teniskih terena, rukometnog igrališta, za mali fudbal, veliki fudbal. Mini pitch terena takođe, koji je u dvorištu osnovne škole, njega sam zaboravio da spomenem. Na taj način dobit ćemo jedan, mogu da kažem, slobodno odličan kompleks koji i veći gradovi imaju u svojoj ponudi. Ono što nama, kažem i meni kao vršiocu dužnosti direktora i svim mojim radnicima ostaje kao primarni zadatak jeste svakako činjenica da moramo složno zajednički raditi na marketingu i na samoj promociji tog sportskog kompleksa.